I evo, približavam se vrhu Musala prvi put u letnjim uslovima. Evo ova dvojica i oni nešto kao snimaju. Nisam mogao da čekam. Muti se. Dole je hiža Musala, jezero, hiža Jastrebec u dolini. Približavamo se čuvenoj meteorološkoj stanici. Miško bi trebalo da je već na vrhu. Mislim da ćemo puno zadržavati zbog ovih oblaka kojih je sve više i više. Sad da će kiša iz njih ili grmljavina, to možemo da pitamo u samoj stanici. Evo malo i mene. Treba ovdje oprezno hodati svakako. I opet ću reći kao i uvek što kažem. Poslednji metri. I kad pitamo gdje je sam vrh, sada ne kažemo da je dole, nego je gore. Dobar dan. To je to. Najviše je Balkana, za mene drugi put, za Miška peti put. Ono pošto sam došao. Pa vidi koliko je. Tak, tam się to.